Jer sve pokradu. Živo ja, živ, ne mogu da ostanem sa 20 i nešto grlo. Nešto sada sam uštali, da ranim kravice moje, da mi daju što više mleka. Ja moram da dođem u Kraljevo i to, ne mogu da uđem u Kraljevo u svoju zemlju. Pa ovo za vreme Hitlera, moj stric, pokojni, Bog dušu da mu prosti, na tenku je ovde išao sa puškom i treljezom, na tenku je ušao u Kraljevu, a ja ne mogu da uđem u Kraljevo danas. To je sramota, jad i beda. Sram mi bilo. Dokad više da ih trpim? Ovo mora da se digne kuka i motika, da se ovo... Koliko će da da za ovo? Vidjeli smo da je predsjednik Vučić pozvao na razgovore, vi ste odbili. Pa odbili smo zato što je pozvao u 12:15. Trebao je da pozove u 5 do 12. Mi već godinama ukazujemo na probleme u poljoprivredi, kako u stočarstvu, ratarstvu, voćarstvu, u svim granama poljoprivrede, ali do sada niko nije imao sluha. Jednostavno, samo ako izađemo na ulice i samo ako izvršimo pritisak na samu vladu i na samog predsjednika, onda se hoće i da se razgovara sa nama, ali s obzirom da smo više puta prevareni, kao i sa ovim e-agrarom, nama subvencije nisu plaćene, što se nikada nije desilo do sada unazad godinama. Uvijek smo bili prevareni i izigrani i tako da mi smatramo da je on jedini problem i jedina prepreka, da ne kažem ova vladajuća garnitura. Rekli ste da nisu plaćene subvencije, ali imate tu kakvih informacija? Juče su vaši predstavnici rekli da ministarka nije učestvovala u razgovoru. Pa zašto bi učestvovala kad je sramota? Mislim, novca u agrarnim plaći, oni novca nemaju da nam iskroze subvencije. Ali zato će verovatno za 26. da imaju novca i za autobuse, i za sendviče, i za te njihove manifetluke, da oni nekom odgovaraju, nekom silom, nekom okupljenjem, što je jako ponižavajuće i iritantno za nas. A kakvi su planovi? Danas ćete vi da... Danas ćemo da izrazimo nezadovoljstvo naše u vidu protestne vožnje samo kroz ulicama Rače i nakon te vožnje ćemo sesti za sto i dogovoriti sa okružnim gradovima i na teritoriji cele Srbije kakve su naši sledeći koraci. Najverovatnije da ćemo krenuti u radikalizaciju naših protesta, što ćemo iskazati... Krenut ćemo jednostavno traktorima za Beograd. Da li je to u četvrtak ili u petak, još uvek se dogovara. Koliko će da da za ove...
Je.